Miroslav Aleksić je godinama važio za čoveka koji je radio samo sa najvećim talentima, za neko kome su svi verovali, a najviše oni koji su želeli da postanu glumci. O ispovestima Milene Radulović i Ive Ilinčić, podršci kolega, o tajnama sedme umetnosti, pričamo sa mojim današnjim gostom Nebojšom Dugalićem. Nebojša, hvala vam što ste došli. Hvala i vama na pozivu. Pre nego što vas pitam za reakciju, mnoge vaše kolege su pružile podršku, naravno, koleginicama putem, uglavnom, društvenih mreža. Malo ko želi da dođe i da razgovara ovako lično. Zašto mislite da je to tako? Pa, razlozi mogu, pretpostavljam, da budu razni. S jedne strane, jako je delikatna stvar i situacija, pre svega zbog onih koji su žrtve, jer to je uvek iskopavanje neke traume koja se malo stišala i primirila možda, a onda sada ponovo sve izlazi na površinu. I jako je delikatno o tome govoriti javno. Meni samom je jako teško da u tome ne budem ličan i kao otac i kao neko koji sa Milenom i sa Ivom dosta radio. Ivi sam čak igrao oca i čak ima jedna scena u kojoj ja idem da pretučem njenog profesora koji je napadao. Mislim, tako da stvarno sam to nekako doživeo. Kako ste to doživeli? Pa, zaista onako krajnje lično, to je, kako da kažem, mislim, tužno je da ovakve stvari moramo da rešavamo pritiskom javnosti. Tužno je da uopšte moramo da raspredamo ovakve priče i da na neki način i ponovo ozleđujemo neke stare rane. Dobro je da se o tome govori. Pa iako su one odlučile da govore. I zato i mislim da je bitna i uloga medija. Naravno, svakako da je to potrebno, nego je, kažem, prosto je tužno da to mora jedino tako. Jedino ako se podigne nekakva velika, ako krene neka velika lavina, može se nešto pokrenuti. Dakle, u tom smislu je dobro i dobro je otvoriti tu temu, dobro je naprosto zbog sve dece koja će sutra negde ići na nekakve školice, na nekakve radionice, na prosto da roditelji shvate da moraju biti mnogo budniji za svoju decu, mnogo prisutniji u životima svoje dece i da naprosto shvate koliko je važno izgraditi to neko roditeljsko poverenje da bi deca, ako se nešto slično desi, mogla da imaju slobodu da progovore, da kažu na vreme. I time preduprede sve ono što, eto, traje već toliko dugo da... Ja moram da vam ispričam i jedan lični detalj. Ja sam, recimo, razmišljala da svoju ćerku upišem na školu glume kada je izrazila interesovanje za to i pitala sam ljude koje poznajem koji su iz naše industrije, iz vaše branše, i moram da vam kažem da sam dobila preporuke za ovu školu glume od troje, četvoro ljudi kojima verujem da znaju o čemu pričaju. Naravno, iz aspekta glume, ne iz nekog drugog aspekta. I svaki od njih mi je rekao, on je strog, ali ako dete ide tamo, to je najbolja. Koliko ste vi bili upoznati sa tim metodama koje se koriste u toj školi? Koliko je ta škola bila opšte prisutna u vašoj industriji? Pa, mnogi moji studenti i studentkinje prošli su kroz tu školu i priče koje sam ja mogao da čujem od njih su bile slične. Dakle, ja sam slušao priče o nekakvoj strogosti, eventualno su mi spominjali neke stvari koje su tamo radili. Kako da kažem, meni te metode nikad nisu bile bliske u principu. Dakle, ja ne volim tu... Pa vi ste i profesor, je li tako? Da, da. Tako da, meni te metode tako
takozvanog čeličenja za život, kao ja sam strog, ali pravedan, ali kao od mene ćete naučiti mnogo. Meni to nikad nije bilo blisko. I to je u svim akademskim, nije to samo izuzetak u glumi. Pa da, mislim, to je generalno to. Kako kažem, uvek je tu po sredi nagoveštaj nekog ličnog problema koji treba imati na oku. Ispostavilo se, nažalost, da je to slučaj, u ovom slučaju to otišlo u ovom zastrašujućem nekom smeru. Tako da, kažem, ja nisam čuo ovakve vrste priča. Ali ste čuli specifične metode. Ali sam čuo da su specifične metode. Nešto sam imao prilike da vidim na tim videosnimcima koji su sad ispravljali. To, kako da kažem, to meni zaista ništa nije blisko, šta više. Mislim, to je prosto, mislim da je to pedagoški, ljudski nedopustivo da... Ali dobro, mislim, međutim, šta je tu delikatno? Delikatno je što ti mladi ljudi koji krenu tamo, to oni krenu od nekih jako ranih godina, 5-6 godina, krenu da se bave nekom glumom i onda oni, kako kažem, steknu neko poverenje, formiraju neku očinsku figuru u svom pedagogu i onda to, mislim, još ako taj pedagog ume da bude vešt manipulator, onda da poništi autoritet porodice, pa da na neki način posle toga kada dođe neko vreme, eto, šta sve može da se izrodi. To su jako delikatni periodi života. Mislim, pogotovo taj neki posle pubertetsko, mladalački, kada prosto mladi ljudi žele da se osjećaju nekako povlašćeni, da pripadaju jednoj elitnoj grupi, da, kako da kažem, onda su tu prostori za manipulaciju mnogo veći. I tu je pre svega, ovo bi sve zajedno, mislim, trebalo da bude jedan apel i na sveopštu odgovornost i roditelja, jer odatle sve negde krene, i svake pedagogije, da prosto se na vreme neke stvari uoče, a opet i da apel na slobodu te dece da kažu kada neke stvari nisu kako treba. Nego, eto, kažem, u tom periodu je lako ubediti mlade ljude da su to prihvatljive, normalne metode koje nas čeliče, osposobljavaju da ne budemo tako nespremni. Da budemo spremni za svet. A jedna od stvari koja se u medijima debatuje, pa da probamo i da demistifikujemo i taj čas glume, vi ste profesor. Naravno da se u glumi muškarci i žene susreću sa nekim raznim situacijama i fizičkim dodirima i sve ostalo. Kako u stvari izgleda jedan čas glume? Da li vi na času glume učite te fizičke stvari koje su ovde negde izašle na videlo kao potencijalan metod koji je bio... Ne, mislim, barem moje metode rada nisu takve. Mislim, prosto... Pa ja ih nisam ni tako ni zamišljala, iskreno, da vam kažem. Kako da kažem, to zaista, naravno, cela dramska literatura zasnovana je na nekim muško-ženskim odnosima i postoje scene koje su uključene u nekakvu dramsku priču, ali to sve ima smisla samo ako se tumači i analizira iz perspektive, kako da kažem, problematike te politike polova, te igre snaga, ta nadjača. Dakle, ako mi pričamo priču o jednoj egzistenciji, opštoj ljudskoj situaciji, pa sada tu postoji i nešto što znači učešće tela. Mislim, to je, kako kažem, to je govor o drami ljudskog postojanja. To nije govor o tome da sada mi dražimo jedni drugima svoje prirodne sklonosti i da se tako razmaštavamo u tom smeru. Mislim, barem ne bi trebalo da bude. Pa dobro, i koliko vi znate, to nije metod. Mislim, to niti jeste, niti bi trebalo da bude. To prosto... A kako se pripremaju glumci za škakljive scene? Pa, ja mogu da svedočim ono što, kako da kažem, ja sam studentima uvek govorio da te scene uvek treba rešavati ne bukvalno, dakle, ne onako da to sad svi vidimo
nešto što, kako kažem, je opšte dostupno kada gledamo takve scene, nego da se nađu rešenja koja su suptilnija, koja su prikrivenija, sakrivenija, da se glavna drama dogodi pre svega toga. Dakle, sve ono međuljudsko se desi pre samog čina, ljubavnog čina, ali, kako kažem, vi ih više teoretski spremate, ne znam nikako to sad da formulišem emociju. Kako da kažem, to je zapravo šta je... Nekako ja uvek sam se trudio da... Kako bih rekao, to je, pre svega smo tu da bismo zavirili u dramu čovjekovog postojanja. Dakle, sa svim onim što čovjek nosi i svoje telo, sa svim njegovim bolnostima, željama, ranjivostima, potrebama i tako dalje. I sada je samo pitanje kako, šta mi tu želimo? Da li mi tu želimo da naprosto neodgovorno razobručujemo neki dionijski moment u telu, gde ćemo sada se pokazati navodno hrabri, što možemo da se skinemo ili da odigramo ljubavnu scenu, ili je to deo nekakve priče? Ako je deo priče, onda taj događaj nema tu vrstu težine. I drugo, u tim situacijama, znate, to... Kako bih rekao, kad vi imate tu sada i publiku i kamere, i mislim, nema tu prostora za tu vrstu takozvanog oslobađanja, kao sada ćemo mi da budemo. Mislim, tu je prosto pitanje jednog označavanja. Glumcu je telo alat kojim on označava nekakav dramski događaj. Tu nema, mislim, prosto da bi čovjek učestvovao i emotivno, i telesno, to su stvari intime koje su prosto za svačiji lični život i to je nešto što mislim da ne treba da bude, kako da kažem... Pa ne, ja mislim da je bitno demistifikovati to zato što mi se čini da se u javnosti u poslednjih par dana pričaju o tome kako su i te fizičke neke stvari normalne na tim časovima što... Ma, mislim... Mislim da nisu. Ali ono što sam htjela još da vas pitam, ne znam da li ste poznavali Miku Aleksića, ali ste poznavali, odnosno poznajete koleginice sa kojima ste radili i radite. Da li ste slušali stvari o njemu u tom smislu kulta ličnosti koji se sada izgleda gradio o njemu u očima te mlade dece, a posle i mladih ljudi? Pa jesam. Mislim, slušao sam priče te vrste. On je strog, on zna da bude ovako, ali on ume da... Mi smo kod njega radili ozbiljne, čitali, morala se čitati knjiga nedeljno, razgovarali smo. On je bio tu kada treba. Mislim, kad smo imali probleme, imali smo razgovore, znao je da se nađe i tako dalje. Mislim, to je sada, kako da kažem, treba... Znate, to je sad jako je sve ovo nekako teško i tužno, zato što ako sada na taj način demistifikujemo stvari u smislu da pobudimo neku predostrožnost i neki zazor, čak i onda kada je neko normalan i spontan, jer možemo uvek da kažemo pa i tu ko zna šta čuči, čak i kada nam se neko obraća normalno, možda on nešto manipuliše i gradi nešto što pada. I onda, kako kažem, to sve zajedno utiče na jedno opšte nepoverenje, opšti uzmak od nekog spontanog, ljudskog, normalnog odnošenja. A to je zaista jedan od onako strašnih, jedna od strašnih posledica cele ove priče, što mislim da će to cela ova priča ostaviti posledice na mnogo strana. Pre svega, naravno, uvek moram to da naglasim, najvažnije je stati na stranu žrtava. I to je zaista ono što je ključno. Sve drugo je za sada manje važno. Ali mislim da će posledice biti mnoge, na mnogo planova. Mislim, prosto, eto, danas, sutra, neko dete koje je možda darovito i koje bi želelo da
ode na neke časove glume, roditelj će se 200 puta presabrati da li uopšte da ga šalje ili će reći ima zaboravi to, idi na karate, idi na nešto. Mislim, i da, tako će ovo možda... nije specifično, jeste ovaj slučaj specifičan za glumu, ali je... nije specifičan da se ne dešava nigde drugo. Pa, mislim, pretpostavljam, da, nažalost. U glumi, koliko mislite da, to sam pitala i Srdana Golubovića pre, koliko mislite da je i naša filmska industrija i način na koji se žene predstavljaju u našem filmu i nedostatak, da kažem, tih nekih jakih ženskih uloga, ne u smislu, znate, prava ženska, glavna ženska uloga, uvek su to muškarci, uvek su žene predmet nekog interesovanja muškarca, dijalozi su uvek ili često vezani za odnos sa muškarcima. Da li mislite da tu treba raditi na tome da se to menja? Pa svakako, ja sam takođe stekao sličan utisak kao i vi po pitanju iznijansiranosti ženskih karaktera u našoj kinematografiji. Zaista mislim da najčešće, ne uvek, naravno, uz časne izuzetke, ali zaista mislim da se žene najčešće predstavljaju u 2 do 3 koordinate. Mislim, prosto gotovo tipski, što je... kako bih rekao... mislim, što govori o mnogo stvari, pre svega govori o tome kako mi kao društvo doživljavamo ženu, a drugo govori o stepenu našeg nerazumevanja žene. Meni su u svetskoj literaturi generalno uvek bili ti najbolji ženski likovi su mi bili zanimljiviji od najboljih muških. Zato što prosto svi ti veliki autori kada bi prikazali ženu u svim tim prelivima, naborima, unutrašnjim i celom tom nekom beskrajnom spektru, nijansi, tek tada se vidi u stvari koliko je ljudsko biće. Mislim da se kroz ženu negde u stvari možda najpreciznije vidi složenost ljudskog bića. Zašto je tako ne predstavljamo? Pa, to je, kažem, pitanje našeg iskustva. Delom je to možda pitanje neke nametnute slike. Delom je to pitanje naše inertnosti našeg učešća u životu. Da li je to nedostatak žena na ključnim pozicijama u filmu? Pa, mislim, moguće i da je to... Moguće i da je to... Sve to zajedno utiče, znate, ali mislim da nekako vreme samo po sebi nametne neke posledice koje su neizračunljive. Znate, kada vi živite, recimo, mislim, mi sad možemo to tumačiti sociološki, na primjer, pa reći, znate, kad živite u vremenu gde je sve upotrebno, gde sve ima neku upotrebnu vrednost, onda i ljudsko biće, ne samo žena, nego i muškarac, postaje nešto upotrebno, nešto usputno, nešto što se uzme u potrebi i odbaci. I onda, gde je tu prostor da mi nekako dublje razumemo jedni druge? Mislim, a sve vreme se sugeriše, kako da kažem, u medijima, u javnosti se sugeriše neka slika i muškarca i žene koja je poželjna. Pa da, ali to je opšte mesto za ceo svet, ali čini mi se recimo da se Hollywood izborio i tekako sa tim... godinama se bori. Jeste, ali jako teško. Recimo, ja sam imao prilike da vidim tu seriju koju je producirala Nicole Kidman. Sad, podsjetite me kako se zove, sa naslovima sam... Je li to Sweet Little Lies ili... Da. Sweet Little Lies, koja je zaista briljantna serija, gde posle dugo vremena sam... I Reese Witherspoon je to isto, ona je bila... Kako? Reese Witherspoon je isto bila koproducentinja. Mislim da su njih dve... Mislim, hoću ja kažem, tu se zaista videlo kada se nekako, kada ta jedna vrhunska umetnica, mislim, zaista izuzetna glumica, jedna od najboljih svih vremena, sasvim sigurno, kada ona da mogućnost ženskom glasu da se ovaploti u kinematografiji. Vi onda vidite koliko u stvari su stvari daleko složenije, daleko problematičnije, mnogo dublje od onoga kako mi to spolja često možemo da vidimo. Šta se učitava sa strane, šta se zapravo događa iznutra, koje su sve to pritoke i ponornice unutar
ljudskog bića, kakve su to neke naše ranjivosti iz kojih mi moramo nekako da dokazujemo svoje pripadanje, svoje prisustvo u svetu, svoju vrednost i tako dalje. Dakle, sve je to jedan dosta težak splet bolnosti i okolnosti koje u stvari izrađuju, nažalost, i ovakve situacije, ali zaista mislim da je najvažnije, opet ponavljam, naglasiti da ovu priliku sada ne treba propustiti nikako. I, da, šta mislite da će promeniti? Pa ja verujem da nekako verujem da, mislim, žalosno je što se ovo nije dogodilo ranije, ali zaista verujem da će nekako ovaj događaj pokrenuti neke stvari, pokrenuti makar toliko da se zastane i kaže ne može više ovako. Mislim, naprosto neke stvari će od sada biti nedopustive. I prosto, eto, nadam se. Pa i ja verujem i nadam se. Nadam se i zaista mislim da je to važno i zaista mislim da je važno otvoriti tu priču i nekako nazvati stvari svojim imenom ili barem tražiti pravo ime za sve ono što nam se dešava, da prosto neke posljedice ovakvog vremena, da bismo ih predupredili i da one jednostavno ne bi bile moguće. Ja mislim i da je odgovornost na velikim glumcima i rediteljima, kao što ste vi u stvari, da negde i vi budete ti na čelu koji će pokušati da promene. Pa, trebalo bi, mislim, te stvari bi pre svega trebalo nekako da budu stvar odgovornosti sistema. Znate, mi sad možemo pokrenuti, možemo izaći na ulice, možemo pritisnuti javnost svojim nekim kredibilitetom, glasom i tako dalje, ali opet će stvar doći do institucija, opet će se stvari na kraju morati rješavati tamo gde im je i mesto, a to je u sudnici. E sad, to je ono što je važno. Dobro, ali to je u tim najgorim situacijama. Ja sam više mislila na taj ceo položaj žena i na bilo koje neprimerno ponašanje koje možda nije za sud. Pa da, mislim... A koje se dešava svakodnevno. Jasno, jasno. To je... Pre svega mislim da smo mi nekako, kako bih rekao, da smo mi nekako ljudi koji su zaboravili na reč odgovornost. Šta znači kada ti se poveri neko mesto služenja? Šta je ono pred čim moraš biti odgovoran? Koje su to posljedice koje ne smeš dopustiti? Šta ti se poverava? Znate, to je pogotovo u radu sa ljudima. Neko ko je prihvatio bude pedagog ili šta god gde je odgovoran za neke ljude, poverene su mu neke ljudske sudbine u svakom smislu, i u emotivnom, i u ljudskom, ličnostnom, egzistencijalnom, svakakvom. Dakle, prosto se mora želeti ta odgovornost i mora se pristupiti sa odgovornošću svemu gde se odvažimo da služimo. Hvala vam. Hvala i vama. Nebojša što ste izdvojili vreme danas da govorite.